spontano se dešava, ne razmišljam o tome kad se to desi, mislim ne razmišljam zadnjih 6,5 mjeseci ili imam devojku, tako da to sam radio pre 6,5 mjeseci, tad sam završio s tim i... Pa to je bilo, da kažem, slučajno, upoznali smo se na Beer Festu kada ona radila i ne znam, pričali, najnormalnije, upoznali se, čuli smo se mesec i po dana i posle toga, da kažem, stupili u tu vezu. Ali to mi je nekako ono spontano, nije mi, ne znam, nije mi ništa strano, ali više devojke prilaze meni nego ja njima što prilazi. To je davno prošlo vreme za mene, pošto imam devojku dugo i zaista sam, malo sam ispao iz fazona, što se kaže. Šalim se. Pa šta znam, klasika, prilazak na ulici, kao neki razgovor, pa zajednički prijatelji, piće, večera i to. Romantika. Pa to se obično dešava spontano, nikad nešto preterano ne planiram, jedino kad mi se neka devojka preterano svidi. Recimo? Pa recimo neka bude, pa neka spontana priča, obično krene to razmenjivanje imena, broja i onda sve tako dalje spontano. Priđem i kažem dobar dan, jer vi znate da sam ja bio prvak sedmostruki države, ne znam koliko puta pobednik kupa, reprezentativac, sve živo i normalno odbije me. Pozove me na piće, odemo na razgovor i tako popričamo malo o svemu, upoznamo se malo bolje i to je to.